Za samo 7 minuta rasprodati su svi kvadratni metri prve zgrade koja se u Beogradu gradi po principu investiram na kvadrat. Prema projektu, zgrada će imati 1880 kvadratnih metara i nalazit će se u Ustaničkoj ulici. I ovo i ne bi bila neka vest da ove kvadrate ne kupuje čak 207 ljudi koji su zapravo investitori koji učestvuju u izgradnji zgrade. Mnogi od njih žele da ulože novac u samo 1 kvadratni metar. Gost Beogradske hronike je organizator i autor projekta Dušan Uzelac. Dobroveče, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobroveče, hvala na pozivu. Uspeli ste da zainteresujete 207 sugrađana da investiraju svoj novac u izgradnju zgrade. Oni ulože novac, napravi se zgrada, zvuči zanimljivo. Koliko ima onih koji su uložili novac u samo 1 kvadratni metar? Ima ih dosta i to smo onako se nekako iznenadili, iako je ceo projekat bio namenjen građanima koji imaju, da kažem, samo taj deo novca. I nekih 60 ljudi su investirali samo sa 1 kvadratom. A koliko najviše kvadrata ima jedna osoba? Odnosno, najviše je 67. Znači, to je onako neki gornji limit i upravo je ovo što ste rekli na početku, mi smo uspeli zainteresovati mnogo više. 207 je uspelo da dođe do te prilike. Nažalost, veliko je bilo interesovanje, pa nismo mogli da prikupimo više nego što je potrebno, ali cela konstrukcija je upravo napravljena da omogući sa manjim iznosima investiranje. I mi smo na neki način, da kažem, i ove prevelike investitore malo redukovali baš u prilog ovima sa manjim iznosima. Sad kad kažete te prevelike, a da li ovi koji su investirali u više kvadrata mogu da ne prodaju te kvadrate, nego da to bude njihov stan? Da su investirali u izgradnju sopstvenog stana, recimo? Predviđeno je ovim modelom čak i ta opcija da se u stvari finansira proizvodnja svog stana, da sazidaju svoj stan. Ali ovim projektom to nije pušteno kao model. Prosto svi su sada finansijski partneri. Znači, svi učestvuju finansijski. Ta zgrada kad se napravi od tih sredstava i nekretnine rasprodaju, profit po tom osnovu im pripada. Zašto bi neko investirao u 1 ili 2 kvadrata, a ne bi ostavio novac u banku i uzeo? Investiranje je nova tema, ja bih tako rekao. Znači, ono što već godinama nekako muči građane je manjak alternativa što da rade sa svojim novcima. Znači, postoje građani koji imaju ušteđevinu na računima i to je 15 milijardi evra recimo u bankama i deo njih želi da plasira novac više od same štednje u banci i to je u stvari prvi sljedeći korak, investiranje. I ono što je ovim modelom predviđeno jeste upravo to, da se investira u nešto što je opipljivo i što je Srbima razumljivo i prihvatljivo. Nekako osjećamo se sigurno kada je novac u bankama. Koliko je ovaj način siguran? Zašto je povoljnije nego u banci? Definitivno je povoljnije zato što je ovo profit koji se proizvodi iz samog ciklusa proizvodnje nekretnina. I ono što moram da objasnim jeste da sam projekat je onako jedan kompleksan set aktivnosti stručnih ljudi iz arhitekture, urbanizma, građevine, advokata. Znači sve je to iskoordinisano da mehanizmom bude zaštićen u stvari novac koji se investira. I to je opet investiranje. To moram da napomenem. Znači to nije trgovina. Tu nema relacija kao što ima u trgovini. U trgovini postoje relacije koje zovu garancije. U investiranju postoje relacije koje zovu obezbeđenja. Znači, dobro, šta su rizici, da preformulišem? Šta je rizik ovog načina investiranja? To je dobro pitanje. Masa bi prepoznala i identifikovala milion rizika. Znači, ali to su prosto rizici iz domena nepoznavanja celog ciklusa. Nekome možda bude rizik jer ne zna kako se dobija građevinska dozvola. Neko možda ima rizik jer ne zna kako se rješavaju problemi u izvođenju i izgradnji. Nekome može biti rizik jer ne zna kako se prodaju stanovi. To su najčešća pitanja. Šta ako se ne dobije dozvola, šta ako se ne izgradi kako treba, u roku, na način. A šta ako? Pa o tome se radi. To su nepoznate koje su sa strane tih partnera. Naša aktivnost, kad kaže naša, tim koji je iza cele priče, je tim profesionalaca koji je zidao milione kvadrata, koji je prodavao 1000 stanova. Znači nešto što garantuje sprovođenju da se novac skupljeni plasira, da se kupi plac, da se sazida zgrada prema projektu. Znači sama projektna dokumentacija je jedan
od koraka da se te nekretnine kasnije na tržištu prodaju su redovan posao profesionalaca. I sada nekome ko taj deo posla ne razume, može da postavi stvarno pitanje i tu, kažem, ne sudimo, postavi pitanje šta ako se ne prodaju stanovi. Nemoguće je da se... Može da se desi da se ne prodaju stanovi u Beogradu? Pa dosta je teško da se ne prodaju. Vidite, sve može da se proda, pitanje cene i vremena. A kad kažete pitanje cene, koliko u proseku očekujete da oni mogu da zarade? Koliko su uložili po kvadratnom metru i koliko očekujete da će biti prodat taj? Prvi projekat je definisao tu investicioni kvadrat na nivou od 1862 evra. Prodavaće se po 2740, recimo, 60. I to je profit po 430 evra po kvadratu. Kada prevedemo u, da kažem, nešto možda bliže i razumljivije, to je neki 25 do 30% na period od 2 godine koliko je predviđeno traje projekat ili 1% mesečno. To je možda najplastičnije za objašnjavanje. Što je svakako više nego da novac leži u banci. Jeste, ali prosto morate odvojiti. Investiranje je biznis opcija. Znači, vi investirate vaš novac u jednu proizvodnu delatnost, banka vam trguje sa novcima. Znači, u banci je trgovina. Oni kažu dajte novac nama, mi ćemo ga kupiti po 2% godišnje i to je relacija trgovinska. Nismo svi biznismeni, a da li postoji ipak neki način na koji ljudi koji su uložili novac mogu da kontrolišu taj proces? Da li ide sve po planu, da li je sve legalno i da li će biti završeno kako očekuju? Vidite, to je ono što sam rekao na početku. Znači, investitorska relacija se tek onako učitava u naše društvo i svakom investitoru sledi detaljno izveštavanje periodično i redovno sa bitnim elementima projekta. A to su kako napreduje administrativno po pitanju dozvola, kako napreduje građevinski i kako se troše sredstva u smislu finansijskog izveštavanja. Što se tiče građevinskog dela, čak smo spremili i onako video kameru, znači web kameru koja će biti 24/7 aktivna na samom projektu, da će moći i fizički da se vidi sam napredak, jer to jeste njihov novac. Oni i žele da vide kako njihov novac proizvode taj profit i, kažem, mi kao organizatori ove priče smo u obavezi da to ispoštujemo. Kada će početi da se pravi zgrada i kada očekujete da će biti gotovo? Pa mi u ovom momentu finiširamo ugovaranje sa ovih 207 investitora i za par meseci možemo i da vidimo upravo i onako prve šlemove i prve elemente gradilišta na samom. Pratit ćemo šta radite. Ovo je prvi projekat. Jer imate plan da radite nešto slično i u budućnosti? Hoće li biti samo zgrade ili postoji mogućnost da se investira i u nešto drugo? Pa to se dobro pitali. Veliko interesovanje i mi već onako spremali smo za narednu godinu na neko proleće novi projekat. Međutim, s obzirom na količinu interesovanja možda se i ubrzamo. I da, mislim, svi oblici i nekretnina i biznisa su u opticaju, tako da predlažem da ko nije već da zaprati na investiram.rs, tamo ćemo izveštavati sve građane o novim aktivnostima i obaveštavati. Hvala vam što ste bili gost Beogradskih hronika. Hvala i vama.